super, zato što mi nije stiglo. Nisu mi stigli kofeti. Zbog čega? Pa ne znam, kasnila sam. Kasnila sam, da ne mislite da sam bila godinu dana. Sam u litskim koferom. Otvori prozor, zaca, smajte ti. To da vas imam lepo. To, kraljice. I nju, nek se okrene vamo. Marta, sad vidimo odnos. Koga Jelena više voli? Koga više voli? Mamu ili tatu? Da. Naravno da voli mamu i tatu, mi smo jedno. Jel je zamerate nešto, jel se kritiča? Nikad ništa. Sve što je trebalo da se zamera, to je bilo do pete godine. Kako gledate na Jeleninu muziku, na njenu uspešnu karijeru? Ponosna sam. Ponosna kao i svaka majka što treba da bude naravno na svoje dete. A u ljubavi jeste strogi kada se tiče Jeleninih partnera? Naravno da ne, ona sve zna bolje od mene.